Ančete. Je li lak? Pa jeste, stvarno jeste. Nije prošlo puno vremena, evo krenut ću od Mateje. Za njega sam čula, nisam zaista pratila prethodno učešća. Meni je Mateja super interesantan, kulturan, odmeren, fin, nasmejan, vedar. Ono što sam videla, a nisam primetila od prvog dana ulaska, to je kada je malo cvrcno u disku, da je jedan od retkih koji je top pozitivan. Sviđa mi se čak i kako džuskaš. Za sada si mi zaista jedan od ono favorita, ako se tako može reći, što se tiče i starih ukućana, a i od početka ove sezone. Videla sam neku sitnu raspravu, mnogo mi se sviđa, to sam danas napomenula, ti si jedan od onih koji je vrlo odmeren, kulturan i negde sumnjam uopšte da ću čuti neke teške reči od tebe, ne samo kad sam ja u pitanju, već i drugi ukućeni, baš mi se dopadaš. Hvala lepo. To je sve što mogu da kažem za ovih 7 dana. Što se Anđele tiče, Anđela, dakle znamo da sam ja bila neko ko je bio uslovno rečeno Anđelin hejter, kako sam rekla, pri tome ostajem. Isključivo sam komentarisala negativno klipove koji su izlazili napolju vezano za ponašanje u Beloj kući u tom trenutku. Lično nemamo nikakav sukob, nisam ni imala zaista ništa lično i personalno protiv Anđele. Mislim da ona to negde i zna. Što se mene lično tiče, za sad nam je odnos skroz korektan. Meni je jasno da je namjer u ovoj sezoni da popravi sliku iz prethodne sezone poslednjeg učešća, tačnije šestice. Meni se dopada, lepa, vrlo šarmantna. Ono što primećujem da je Anđela kruta. Razumem i zašto velika su očekivanja kada si ti u pitanju. Ali sviđa mi se tvoje izlaganje, ovo što sam do sad čula. Direktna, britka, odmerena, kulturna. Nadam se da će tako i ostati između nas. Ja zaista nemam nikakvu zlu krv, niti bilo kakav napadački stav, kako ne prema Anđeli, tako ni prema kome. Nemam tu šta da dodam, tek smo 7 dana ovde. Za sada zaista mislim tako. Obzirom da s Anđelom nemam neki odnos, a s Matijom provodim više vremena, Anđelu ću poslati u izolaciju, ostavljam Matiju. Milena, ti znaš koliko se pričalo i koliko se pratilo pa svaki tvoj live i svako tvoje gostovanje kada si ti stala u svoju tadašnju prijateljicu Anu Ćurčić i da si ti Anđeli upravo dala te neke epitete, nadimke koje nosi ili ne nosi, sad više nije ni bitno. Ili ti smatraš da je Anđela ono što si ti gledala ili ono kako si upoznala ovih 7 dana? Jer si ti, da kažem, prema njoj imala takve opaske, čak i grublje nego što je Ana Ćurčić imala dok se ovde skupljavala sa njom u zadruzi. Jesam, apsolutno, da, i to kažem opet na osnovu onih klipova koji su izlazili. Ja inače, u mom maniru nije da sudim ljudima, svi mi imamo teške periode u životu. Od pre Aninog ulaska ja sam Ani dala jedan savjet kad je ulazila u kuću, jer sam smatrala da je to zaista tako i za toga stojim, da ona nije kriva i odgovorna, već njen partner, on je odlučivao da on nije hteo da uđe u odnos sa Anđelom i da se nije zaljubio. Tog odnosa ne bi ni bilo, Anđela bi tu bila nemoćna. Stvari koje ljudi rade u datim situacijama kad su emotivni odnosi u pitanju, ja to tolerišem, koliko god da su kretenski, nenormalni i da u datim trenucima nisu ispravni, to ne mogu nikome da zameram, niti njoj, niti bilo kom drugom. Obzirom da sam videla i u prethodnoj sezoni kako ljudi prolaze kad su emotivni odnosi u pitanju. Zna se da sam ja s polja isključivo komentarisala, dakle, ono što je izlazilo vezano za klipove, za njena negativna ponašanja u kući. Smatram da Anđela uopšte nije takva. Smatram da je on uspeo kao partner da izvuče najgore od nje. I nakon toga, to sam i sinoć rekla kada su novinari bili, odgovorila Darku, smatram da govorila sam o tome kada je prošao taj prvi udar, da ona neće dobro proći, da će debelo platiti danak svom neiskustvu, tako je na kraju i bilo. Također sam rekla da bez da ona bilo šta kaže, ja u 90% mogu da pretpostavim šta je ona prošla, žao mi je zbog toga,
ali eto, to je to. I moram da napomenem, to sam zaboravila i juče, ali mislim da je pravi moment za to da moram da kažem da kada je Ana ulazila u sezonu 6 i kad smo mi imali neku spremnu priču za taj njen ulazak, kasnije kada su Anu upoznali, mogli su da vide da je njen ulazak ono što je pokazalo da sam to negde zapravo bila ja, a ne sama Ana. Ana je tada govorila da ulazi da, zbog toga što je Zvezda nju javno ostavio, da njega demistifikuje, a u stvari vrlo brzo se pokazalo, čak kroz dve nedelje, da je ona samo ušla da rastavi Anđelu i Zvezdana i da njega vrati nazad. Ja Anđeli to ništa ne zameram. Ona je vrlo svesna da je platila cenu onoga što je prošla i uopšte ne mislim da ono što smo videli tada, da je to, da su to karakteristike nje kao žene i jedne mlade devojke. Znači, ja zaista se ona meni dopada i to je sve što imam da kažem. Ok, hvala Milena. Milena je poslala u izolaciju Anđelu Đuričić, Mateju Matijevića sačuvala. Da čujemo sada nominaciju Miljane Kulić. Miljana, dobroveče i tebi.